Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju na moj kanal Domaćinski s Markom. Dragi moji domaćini i domaćice, evo danas radimo somune. Znači domaće somune za pljeskavice, ćevape i ostalo, mogu i za sendviče naravno. Kad smo pravili smesu za ćevape i pravili smo pazarske ćevape, ajde da vam pokažem kako ja napravim domaće somune za te iste ćevape ili pljeskavice, šta god vi želite i volite. Ovako, šta nam je potrebno? 500 grama prosijanog brašna, jedna kesica suvog kvasca, 300 ml mlake vode, ulje, obično suncokretovo, so i šećer. Ovako, krećemo sa receptom. U kvasac dodajemo ovako jednu ravnu kašičicu šećera da bi ga aktivirali. Tako. I nalivamo ovako sa malo ove mlake vode, čisto da se aktivira. Lepo ovom žicom promešamo i ostavimo nekih 5-6 minuta da on lepo proradi ovako sa strane. Uzimamo brašno, varjačom pravimo udubljenje ovako malo u brašnu, pošto se so i kvasac nikako zajedno ne stavljaju. Dodajemo ovako soli, kašičicu i po soli, opet promešamo to brašno istom ovom žicom. Evo ovako. I u brašno dodajemo 5 kašika supenih ulja. Možete i maslinovo koristiti, ja sada maslinovo trenutno nemam. Dodajem ovo suncokretovo ulje. 3, 4 i 5. I bit će potrebna još jedna kašika kada ovo testo umesimo, pa da ga lepo pokvasimo, da se ne bi sušilo. Idemo sada, sačekamo da nam se aktivira kvasac, pa nastavljamo dalje. Gurmani moji, evo, kvasac se aktivirao i sada ga dodajemo ovako po brašnu. Tako. I polako krećemo sa mešanjem. Ovo testo treba da bude lepljivo i mekano, tako da dodajemo još vode. Nećemo sve, kasnije ćemo malo još, da se ovo lepo sve primi i razmeša, tako da to je to. Dragi moji, prešao sam na mešanje rukom, zašto je to najbolji način da se testo uradi. Pogledajte koliko je to lepljivo. Tako treba i da ostane, da bi dobili super somune za ćevape, pljeskavice, sendviče, šta god želite, ovo je najbolji način. Dobro izgnjavite ovo testo, izmesite. Drugari, kad smo lepo ovako umesili testo, dodajemo ulje. Ovako još onu jednu kašiku što sam rekao. Da testo ne bi bilo suvo. I lepo oblikujemo ovakvu jednu onako loptu da cijelo testo bude u ulju. Možete to uraditi također i rukom, lepo podvući sve ispod. Kad smo lepo ovo namazali, ide folija
i ostavljamo sat vremena da testo naraste. Drugari, evo posle sat vremena, pošto je testo odstojalo na sobnoj temperaturi, napolju je jako vruće, pa je ono i pogledajte kako lepo nadošlo. Šta sada radimo? Sada uzimamo brašno i dobro pobrašnjavimo ovu površinu. Malo negde i sa strane ovako u gornjem delu, zato što ćemo tu slagati jufkice koje budemo napravili. Brašno iz činije ide na radnu površinu. Pogledajte sve te silne mehuriće koji su se napravili. Evo ovako. I ovo lepo pokupimo. Ovo ide sa strane. I bez puno mešanja, znači idemo samo da prevrnemo, da zatvorimo ovo testo. Tako, i napravit ćemo ovako jednu rudu od ovog testa i nožem, špaklom, kako god, odrediti koliko ćemo lepinja napraviti. Ja sam to ovako otprilike, ali po težini ću da vidim odakle treba dodati za koju. Evo, od ove dodati na ovu, od ove dodati malo na ovu i od ove malo na ovu i napravimo otprilike iste lepinje. Ovako malo opet brašna i samo napravimo jufke. Znači zatvaramo testo i pravimo jufkice od kojih ćemo kasnije praviti lepinje. Zaboravio sam da napomenem, za to vreme mi rernu grejemo na najjače, znači na 275 stepeni i onda kad napravimo pečemo ih bukvalno 7 minuta. Drugari, dok se ovo lepo rerna zagreva, mi uzimamo, ovdje imamo pleh, papir za pečenje, opet malo brašna, na ovo uzimamo prvu jufku i bukvalno bez oklagije, bez ičega, od sredine ka spolja. Samo ruke malo nabrašnjavite ili ovaj gornji deo, oblikujte koliko vi želite da ona bude, znači od sredine ka spolja. Onda je lagano prebacite u pleh za gdje će se i peći. Sad ja imam 4 jufke, to je 4 somuna, znači moći ću da spakujem ovako 2 u jednoj turi, ali sva sreća oni se peku kratko, bukvalno kada se rerno ugreje na, koliko smo rekli, 275 stepeni, oni se peku bukvalno 7 minuta. Znači i ovu isto prebacujemo na drugi deo pleha. Ove ćemo da pomerimo gore da nam ne smetaju, da čekaju svoj red. Tako, i sada možete špaklom ovako napraviti neke šare po njima. Ja to obično volim da uradim samo laganim pokretom. Ovo ne može do kraja, ali nema veze. Evo ovako. I opet pokrivamo krpom i ostavimo da malo stoje taman dok se ne ugreje rerna.
Kada se ugreje rerna, onda ubacujemo u pećnicu i pečemo bukvalno 7-8 minuta, vidjet ćemo onako, ona će se naduvati i vidjet ćete kako to izgleda. Idemo sada ove još 2-3 u stvari da rasporedimo u drugi pleh, pa se onda vidimo kad stavimo u rernu, pa ćemo da vidimo kako to izgleda. Drugari, sad ćemo da vidimo kako naši somuni rastu i kako izgledaju posle samo 3-4 minuta u rerni. Pogledajte kako su oni narasli. Znači, nema greške, 100% za bilo šta god da želite. Ćevape, pljeskavice, šta god da želite, odlična stvar. Neka ih još 4-5 minuta i vidimo se posle. Drugari moji, evo, somuni su gotovi. Pogledajte kako oni izgledaju. Ovo gore malo što je pocrnalo, to je normalno, zašto se oni naduvaju kao balon, videli ste u videu, ali oni su šuplji, što ćemo sada i pokazati. Uzet ćemo jedan nož i preseći ovako. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo ludilo. I unutra spakujete šta želite i pojedete nikad bolji ćevap, pljeskavicu ili bilo šta. Dragi moji domaćini i domaćice, dragi moji gurmani, hvala vam za sve. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ovaj recept, opalite like, komentarišite, dajte mi neke predloge šta bi mogao da vam spremam. Šta biste vi želeli da vidite, šta biste vi želeli da probate, da ja napravim, pa eto. Ukoliko se niste prijavili na kanal, prijavite se, sasvim je besplatno, za mnogo dobrih recepata. Tako da vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav!